Tokom obilaska radova na uređenju zapadnog keja, direktor javnog preduzeća Komunalac Boban Tolić istakao je da će ove godine biti uređeno oko 250 metara ovog poteza od mosta Gazela ka industrijskoj četvrti grada. Vrednost celokupnog projekta je više od 30 miliona dinara. Negde u dužini do, ja mislim, 600 ili 800 metara s jedne i s druge strane, dakle 1500-600 metara treba da se sredi ovaj kej. Podelili smo ga nekako u etapama. Mi ćemo raditi, mi već radimo, dakle, na ovom prvom potezu, radimo prvih 250 metara od Gazele do naniže, do verovatno prvih onih zgrada, dakle, dužno 250 metara. Radili smo na pripremanju ovog bedema koji je bio mnogo uži, manji, dakle, dosta je tu bilo navoza zemlje, humusa. Sada trenutno radimo na sređivanju ove podloge i na polaganju kablova za električnu energiju. Tokom naredne nedelje ja se nadam da ćemo krenuti sa postavljanjem kocke. Sadi se dvostruki drvored, to će biti tako krajem negde oktobra, početkom novembra, kad nam vreme dozvoli. Idu normalno klupe, kantice za smeće, dakle, otprilike kao što je onaj već gornji sređeni deo, tako bi ovo trebalo da izgleda. Reč je o jednoj većoj investiciji, ističe Tolić. Prva faza radova trebalo bi da bude završena ove građevinske sezone do kraja oktobra. Mi smo se eto prihvatili tog prvog posla, prvog dela ovog projekta. Dalje će to do godine biti opet naša obaveza ili će raditi neko drugi, vidjet ćemo. Ali mi ovo radimo onako skromno za nekih milion i po dinara. U principu će to biti samo vrednost nabavke materijala, naš rad, naša mehanizacija, radnici. Zato neće biti plaćeni, to im je u okviru naših onih delatnosti koje već opština jednim delom plaća. Do kraja godine radnike Komunalca očekuje sadnja više od 300 stabala i 700 sadnica niskog rastinja u ulicama 7. juli Vuka Pantelića, Branka Radičevića, Vojvode Mišića, Lava Tolstoja i u parku u Bogojavljanskoj ulici.